jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan Televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Danas je Vavedenje, Srpska pravoslavna crkva slavi Vavedenje, jedan od 12 velikih hrišćanskih praznika. Označava ulazak Svete Bogorodice u hram. Praznuje se od 21. novembra po starom, odnosno 4. decembra danas po novom kalendaru. Marija je kao trogodišnje dete, u skladu sa zavetom roditelja Joakima i Ane, da će, ako dobiju porod, dati dete u hram, dovedena u Jerusalim i uvedena u hram. Dakle, svima onima koji danas slave, to želimo srećnu slavu, kako ja u svoje lično ime, tako u ime celog kolektiva, čitavog kolektiva naše Balkan Televizije. Poštovani gledalci, počinje radna nedelja, dočekao nas je i sneg, tako da sve se nekako promenilo, ali ja se nadam da se nije promenila vaša pozitivna energija i želja da možda nešto promenite, obzirom na to da nam se često javljate i iznosite vaše stavove, vaše probleme, vaš način života u Srbiji. Delite sa nama, tako da to možete učiniti i danas na broj telefona 011-265-0485. Ja kao i uvek imam fantastične goste. Evo, otkriću vam na samom početku. Mene će se nešto kasnije pridružiti Ljiljana Bulatović, publicista i novinar, žena koja je pisala biografiju Ratka Mladića. Nas dve smo razgovarale tokom prethodne nedelje, međutim, rekli smo da smo stavili zapetu na razgovor, tako da ćemo danas nastaviti, a odmah nakon nje pridružit će mi se gospodin Miloš Ivanović, predsednik Demokratske stranke Srbije. Dakle, ukoliko imate neka pitanja, svakako ih možete postaviti. Ja bih voljela da mi se javite u što većem broju, da razgovaramo na broj telefona 011-265-0485. Listamo i danas dnevnu štampu, ovako izgleda naslovna strana Kurira. Ivica Dačić u centru dešavanja, da tako kažemo. Ekskluzivni intervju on je dao za Kurir. On kaže da je šokiran priznanjem Saša Jankovića da je hteo da mu Vučić preda vladu. On kaže: Jankoviću, ti si lud, malo Morgan bi bio premijer, Vučić i ja se kidam od smeha zbog tvoje puste želje, izjavio je Ivica Dačić. Zatim Kurir otkriva optužnica pod znakom pitanja. Zoran Marjanović 15. marta na slobodi. Evo jedne lepe vesti. Šešelj šokirao lekare. Metastaze sa jetre su mi nestale, izjavio je lider radikala dr. Vojislav Šešelj. Zatim, tema dana za Kurir govori ministarka Zorana Mihajlović. Ona kaže: spasavanje Srbije od bele kuge, svakom trećem detetu pomoć do punoletstva. I kao što rekoh, to je tema dana. Zakonska podrška, država shvatila opasnost od izumiranja Srba. Dakle, Zorana Mihajlović dala je mini intervju za Kurir koji možete pročitati na strani broj 2. Evo kako danas funkcioniše sistem po ovom pitanju, a pročitat ću vam i šta će biti, koje su novine po novom zakonu. Dakle, trenutno za prvo dete jednokratna pomoć je 38.046 dinara, za drugo dete 148.774 dinara. Dakle, to je mesečno 6.198 dinara. Za treće dete mesečno 11.157 dinara. Za četvrto dete mesečno 14.876 dinara. Po novom zakonu 100.000 dinara jednokratno, 160.000 dinara mesečno, dakle 6.600 dinara. Za treće dete 11.600 dinara. I za četvrto 15.100 dinara. To je tema dana u Kuriru i o tome se zaista mnogo piše u poslednje vreme. Apeluju svi da će nas biti sve manje i manje, pa čak i to postoje prognoze i da nas, nažalost, možda više neće biti. Tako da znate i sami da se i mi trudimo da nekako afirmišemo život. Obzirom na to da nam u goste često dolazi doktor ginekolog Vanja Milošević, koji zaista propagira jednu zdravu tezu da žene, ukoliko su zdrave i ukoliko su spremne za roditeljstvo, da treba da rađaju. Tako da, eto, i mi onako jedan mali apel upućujemo. Možda ne možemo da damo i da obećamo bilo šta pred izbore, ali svakako možemo da vam damo tu neku pozitivnu energiju i da vas podsjetimo da ne postoji ništa lepše nego podariti nekom novi život. Na strani broj 4 je ekskluzivni intervju. Dačić šokiran idejom lidera pokreta slobodnih građana. Saša Janković je ovom izjavom izvršio političko samoubistvo.
Dakle, taj ko je poverovao u njegovu priču je još luđi od njega, pa ko bi mu dao mesto u vladi, to je samo njegova fikcija, nema veze s mozgom, onako narodno se izrazio Ivica Dačić, koji je, Kurir podsjeća, 5 godina u koaliciji sa Vučićem. Zatim, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju zaposlio celu svitu. Marko Đurić je rasipnik, kako piše Kurir. Đurić ima čak 10 pomoćnika. Većina ovih činovnika ima veće plate i od ministra i od premijera, što je nedopustivo, ocenjuje stručna javnost. Ovde su navedeni ko su zamenici, ko su pomoćnici i kolike su njihove plate. Međutim, Kurir nije uspeo da dobije odgovor u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju nisu odgovarali na pitanja Kurira da li je neophodno da direktor ovog tela ima čak 3 zamenika i 7 pomoćnika i da li je Marko Đurić to lično tražio, kao i na osnovu kojih kriterijuma su im određene plate. Eto, to je jedna od priča iz Kurira. Detaljnije pročitajte na strani 5. Kao što sam i rekla na početku emisije, pao je prvi sneg, zima se više ne šali, prete nam i poplave. Kola su sletala u njive, bujica nosila puteve zbog težine snežnog pokrivača. Dalekovodi nisu izdržali pa su neka sela ostala bez struja. Na jugoistoku voda nije za piće. Visina snega na srpskim planinama, na Zlatiboru 30 cm, Divčibare 20, Kopaonik 25, Zlatar čak 40. Evo u kojim gradovima je onako sneg iznenadio. Dakle, Kikinda, Novi Sad, Valjevo. U Valjevo su padavine bez prekida. U Kragujevcu i Šumadiji je žuti meteo alarm. U Beogradu najmlađi uživaju u grudvanju. I u Užicu apeluju da treba da budemo oprezni zbog raskvašenog snega. O tome danas piše Kurir. Evo sada i nekih lepih vesti, obzirom na to da je vreme slavlja. Dakle, svi oni koji vole da popiju neko pivo, Kurir donosi priču koja je hrana najbolja uz pivo. Šta najbolje ide? Pa to su sir, pizza, burgeri, pečenje, pasta, dezert. Ja bo ovom ispada da pivo može da se pije u sve i da ide odlično uz sve namirnice. Mnogo interesantnih tema, ali evo jedne priče kojom se javnost bavi više od godinu i po dana. Istraga ubistva pevačice Jelene Marjanović. Zoran za 3 meseca izlazi na slobodu. Ukoliko tužilaštvo u periodu od 6 meseci od pokretanja istrage ne podigne optužnicu, za što rok ističe 15. marta, Marjanović će biti pušten na slobodu. 20 meseci je prošlo od ubistva Jelene Marjanović. 81 dan se Zoran Marjanović nalazi u pritvoru. 15 svedoka je bilo u tužilaštvu na saslušanju. Nijedan od saslušanih svedoka nije iznao dokaze o Marjanovićevoj krivici. Šta će dalje biti? Pratit ćemo, pa ćemo vas i obaveštavati, ali čini mi se da je ovaj slučaj zaista potresao Srbiju i ne samo ovaj, već svaki slučaj nasilja. Tako da i to se trudimo da apelujemo, da zaista ukoliko se osjećate ugroženo, ukoliko primetite nasilje u vašoj bližoj ili daljoj okolini, prijavite. Bolje sprečiti, jer u ovom slučaju postoje situacije kada ne možemo kada se ne možemo izlečiti. Evo jedne interesantne priče, virtuelni političar na Novom Zelandu, mašina koja osvaja vlast. Veštačka inteligencija Sam priprema se za kandidaturu na izborima 2020. godine i veruje da je bolja od ljudskih političara zato što ne laže. Možda bi bilo dobro da se ovako jedan virtualni političar pojavi i u našoj zemlji, da vidimo šta bi bilo, da li bi uopšte neko glasao za njega ili bismo možda i dalje glasali za one koji ne rade kao što radi virtualni političar koji se zove Sam. Zatim, čuvajte se, vodite račun o svom zdravlju, rano otkrivanje bolesti daje uspešnije rezultate u lečenju. Upala pluća je bolest hladnih dana, zaštitite ih. Pluća su važan organ za normalno funkcionisanje organizma i kada obole dolazi do ozbiljnog poremećaja zdravlja. 65 godina je period kada postoji povećan rizik od upale pluća. Ovo je najbolja prevencija, često pranje ruku. Važni su cink i magnezijum koji podstiču
proizvodnju limfocita, zatim na jelovniku svakodnevno treba da se nađu voće i povrće, beli luk je izuzetno koristan, preporučuje se vakcinacija protiv gripa, pušenje je jedan od osnovnih faktora za sve upale disajnih organa i ne smije da se nosi vlažna odeća i obuća, naročito u zimskom periodu, tako da povedite računa sad kad krene ova bljuzgavica, kad krene da nam se topi ovaj sneg, obzirom na to da su meteorolozi najavili da nam se neće zadržati dugo, dakle, povedite računa, nemojte ići mokrih nogu, već ako ništa drugo, uvek sa sobom ponesite rezervni par čarapica, pa negde onako usput se presvucite, jer kao što rekao, bolje sprečiti nego lečiti. Evo jednog testa, ja mislim, koji će uraditi svi koji budu čitali Kurir, da li vam treba opuštanje. Tako da pretpostavljam da u ovim stresnim vremenima kada svi mnogo rade, a ne žive baš u skladu sa tim koliko rade, da je stres itekako prisutan i stres je jedan od glavnih okidača za sve bolesti. Mini intervju Dragana Stojkovića za Kurir, on kaže vidi Srbiju u osmini finala. Ovako izgleda, da kažemo, sportska strana dnevnog lista Kurir. Zatim ćemo pročitati naslove u Blicu. Ovako izgleda naslovna strana Blica i Blice bavi slučajem Janković, da tako kažem. Janković šokirao opoziciju i saborce. O tome danas piše Blic, lider pokreta slobodnih građana, hteo da pravi vladu sa Vučićem. Škoro kaže, dok sam bio u pokretu, niko nije pričao o bilo kakvoj saradnji sa Srpskom naprednom strankom, pa ni prividnoj. Šutanovac kaže, jedno je sigurno, mi sa Vučićem i Srpskom naprednom strankom nikada nismo sarađivali, niti ćemo sarađivati. Odlučan je Dragan Šutanovac u ovoj izjavi. Dakle, iako je njegova mantra da nema nikakve saradnje sa Vučićem, Janković je priznao da je predlagao koncentracionu vladu u kojoj bi bio premijer. Nešto više o tome u Blicu. Zatim, država će renovirati vilu Jovanke Broz, izdvojeno čak 100 miliona za vilu Mir i kuću Titove udovice. Zatim, Blic otkriva ko drži srpske banje i planine. Poznati biznismeni i bivši sportisti drže gotovo sve objekte u našim turističkim centrima. U pitanju su Filip Cepter, Miodrag Kostić, Miroljub Aleksić, Nikola Peković, košarkaš. I evo jedne tragedije u Zemun polju. Upravo sam malo čas pričala o tome kako treba prijaviti nasilje, kako ukoliko primetite zaista bilo kakav vid nasilja, ne samo fizičko, već i to neko psihičko maltretiranje, često zna da bude mnogo gore od fizičkog, ako ne, eto da ne kažem gore, ali makar isto, tragedija u Zemun polju, ubio bivšu devojku pa pucao sebi u srce. Blic zatim otkriva za puteve i pruge 80 milijardi. Srbija planira da u kapitalne projekte sledeće godine uloži ukupno 79,97 milijardi dinara. Najviše novca biće uloženo u izgradnju autoputeva, pruga i železničku infrastrukturu. Glavni grad do kraja 2019. godine dobija gondolu. O tome danas piše Blic, zaista mnogo interesantnih tema, to uvek kažem, mnogo dobrih savjeta, pa tako je jedan od njih kako da za kupovinu uštedite i do 20%. Dakle, akcija je glavni putokaz, na pijacu idite uvek u podne, kupovina samo po spisku, povedite penzionera sa sobom, kupujte u specijalizovanim radnjama, meso kupujte na veliko i kupujte od proizvođača. Dakle, ukoliko sledite sve ove putokaze, morali biste da imate jednog penzionera, morali biste da imate vremena da na pijacu idete u podne i tako dalje i tako dalje. Poprilično komplikovano, složit ćete se, za jedan prosto normalan i pristojan život kakav zaslužuju građani Srbije. Naravno, i Blic se bavi sportom. Rukometašice Srbije pobedile Kamerun sa 34:21 u drugom kolu svetskog prvenstva. Čestitamo naravno rukometašicama. Partizan u snežnom derbiju, nažalost, ispustio pobedu. Vojvodina odnela bod iz Humske rezultatom 1-1 u 20.
u 20. kolu. Ovako danas još jednom da pokažemo izgleda naslovna strana dnevnog lista Blic. Zatim dnevni list danas. Ove godine je trebalo da otpočne primjena zakonskih rešenja koja se čekaju duže od deceniju. Vlast je namjerno zaboravila zakon o poreklu imovine. O tome smo pričali svakako i u emisiji Uz jutarnju kafu. Potpredsjednik vlade Ivica Dačić, koji je pominjen kao protivnik ovih zakonskih odredbi za list danas, naglašava da se ne protivi donošenju pomenutog zakona. Premijerka Ana Brnabić je pre dve nedelje rekla da će zakon biti donet u mandatu njene vlade. Ministarka pravde Nela Kuburović izjavila je još krajem prošle godine da će nacrt zakona o poreklu imovine uskoro biti gotov i da će ući u javnu raspravu, odnosno da će se početi sa primjenom krajem ove godine. Tada su u Ministarstvu pravde za danas rekli da tekst samo što se nije pojavio na sajtu tog ministarstva, međutim to se do dana današnjeg nije dogodilo. Na sednicama vlade već godinu i više nije bilo reči o zakonu o poreklu imovine, kako je prošle godine rečeno da treba da se radi na donošenju tog zakona, niko to više nije pominjao, ističu za danas sagovornici iz vlade Srbije koji su hteli da ostanu anonimni zbog, kako su rekli, povećane osjetljivosti, ne samo kada je reč o ovoj temi. Nastavak ove priče na strani 2 u dnevnom listu danas. Zatim demokrate prozivaju ministra policije da spreči bezakonje. Iz demokratske stranke poručuju Srpska napredna stranka u Pećincima kupuje glasove hranom. Pričat ćemo o predstojećim izborima, šta sve možemo da očekujemo, da li možemo da očekujemo, da kažem, fair play igru ili ne. Pokušat ćemo da dobijemo odgovore na ta pitanja od gospodina Miloša Jovanovića, predsjednika Demokratske stranke Srbije. Zatim, advokati traže pravdu za žrtve osiromašenog uranijuma. Širi se pravni tim za pripremu tužbi za naknadu štete građanima Srbije obolelim nakon bombardovanja. Reakcija na tvrdnje lidera Jedinstvene Srbije, Janković kaže tužiću Palmu zbog optužbe za ubistvo. Nešto drugačije priča u dnevnom listu danas. I evo, meni je ostalo samo da vam pročitam koje su dnevne temperature danas u većim gradovima Srbije, koje su maksimalne dnevne temperature. Subotica 3, Novi Sad 2, Beograd 3, Kragujevac 3, Loznica 3, Užice 2, Niš 2, Negotin 6, Sjenica 2, Vranje 3, Priština 2 stepena. Dakle, najtoplije danas u Negotinu sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 6 stepeni. U većini dana očekuje se suvo i toplije vreme, samo će se utorak zadržati oblačno i hladno uz provejavanje slabog snega, za vikend mestimično sa kišom, u planinama sa snegom, od srede do petka, jutra u nižim predelima mestimično maglovita. Dakle, zima nam je zvanično i stigla. Poštovani gledalci, kao što ste navikli, kada ja pročitam naslove koje su obeležili dan za nama, onda je vreme za jedan kratak promo, ali pre toga ću vas podsjetiti na broj telefona na koji nam se možete javiti. 011-265-0485. Idemo na kratku pauzu pa nastavljamo dalje. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Serija koja će očarati vaša srca i u koju ćete se jednostavno zaljubiti. Nova dramatična hit serija, priča puna emocija, strasti, avanture i opasnosti. Moderna ženska verzija Robina Huda smeštena u 19. vek. Ljubavna priča koja razbija granice Andaluzije. Od 3. aprila, svakog radnog dana od 19 časova. Bandolera,
samo na našoj televiziji. Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Meni se pridružio gospodin Miloš Jovanović, predsjednik Demokratske stranke Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Kako ste danas? Odlično da vam kažem, ovaj sunčan je dan, sneg je pao u Beogradu, što je uvijek lepa scena, ovaj, moje deca to obožavaju, tako da dobro. Dosta posla ovaj jutro, lepo počinje, ali imam do noćas obaveza na sve strane. Morat ćete Kako ste vi? Da radite. Pa hvala na pitanju, dobro. Hvala i vam na prethodnom pitanju. Evo da na samom početku prokomentarišemo neke od naslova koje su obeležili dan za nama. Za početak ja bih se osvrnula na ono što je pisao Dnevni list danas, a to je da je vlast namjerno zaboravila zakon o poreklu imovine. Ako se ne varam, mislim da ste i vi pominjali to u vašem prethodnom gostovanju na našoj televiziji. Ja sam, zato što sam na konsultacijama, kad smo bili kod predsjednika Aleksandra Vučića, mi to pomenuli i pitali kada će donesti taj zakon koji je vrlo važan. Na što on tada odgovorio da gledajući Nikolu Selakovića, da je to jako teško doneti, jel tako Nikola jeste, i imamo velike problema. Pritom ima to jedan ozbiljan problem što je taj njihov nacrt o kome više ni oni sami ne govore, potpuno besmislen jer se tiče svih građana. I čak i vremenski ograničeno posljednjih 5 godina, ideja zakona o poreklu imovine jeste bila da se neki način pogleda ko je šta krao posljednjih 20 i nešto godina, dakle od 90. pa nadalje. Od ljudi koji su bili na javnim funkcijama, političkim funkcijama razno raznim, koji su držali sve konce u ovoj državi i koji, da se ne lažemo, mnogi od njih su nekako uveličali svoje bankovne račune i novčanici su nekako se ugojili, da kažem tako, dakle podebljali su, odebljali i mislim da neće biti pravde niti ove građane možemo da, kako bih rekao, da vežemo za neki kolektivni projekat i da neku solidarnost vratimo i veru u državu i veru uopšte javno dobro, a da to ne isteramo na čistac. Znate, ako neko bio na državnoj funkciji, izašao sa nje mnogo bogatiji, sa stanovima, kolima, zemljom, firmama, to ipak treba ispitati. Prosto nije pošteno. Nije pošteno i mora da odgovara za to. Dakle, kažem, njihov nacrt uopšte ne uzimu u obzir, to on se odnosi na sve građane, a ne na nosioce javnih funkcija i oročen je, dakle, vremenski na 5 godina unazad, što je potpuno besmisleno. A i u tom takvom minimalnom zakonu više se ne priča, oni su pričali da će biti nove do 2016. godine, sad polako ulazimo u 2018. godinu, još uvijek nema ni traga ni glasa o tom zakonu o poreklu imovine, tako da to još uvijek pokazuje da politička elita u Srbiji očigledno nije spremna da se malo pozabavi sama sobom, ali neka. Mislim, a dobro, zašto? Šta je razlog? Pa zato što su svi korumpirani. Pa ne, zato što, mislim, svi, ajde, neću ja da sad ulazim u to da su svi korumpirani, ali pazite, mnogo ljudi je tu profitiralo, koji se bave politikom i to je činjenica. Ja sam sad deo političke elite, uslovno rečeno, onako nisam profesionalni političar i radim na pravnom fakultetu i tu zarađujem za život, ali bez obzira na sve, ako se tako nastavi, ne treba da nas čudi što su nas ljudi potpuno delegitimisali, što ne cene svoje političare, što ne izlaze na izbore, što nas preziru, ali kažem, neće to izaći na dobro, ni za državu, ni za te ljude koji se bave politikom u krajnjem slučaju. Sve se plaća, kako sejete, tako i žanjete, mislim, vrlo jednostavno. Da, može li donošenje ovakvog zakona da zaista promeni nešto u nekom kratkom vremenskom periodu ili ne? Pa moglo bi. To bi bio dobar signal i onda još kad bi počeo da se primenjuje, njegova primjena jeste komplikovana. Zakon o kome mi govorimo o Demokratskoj stranci Srbije, u novom DSS-u, ne ovom, da kažem, simulakrumu zakona o poreklu imovine, kažem, naš zakon treba služiti zaista za borbu protiv korupcije i za pročišćavanje te političke scene. Mogao bi, primjena nije laka, trebalo bi specijalno tužilaštvo, potrebni su timovi ljudi, nije lako te tokove novca pratiti. Znate kako se to radi, registrujete firmu na ženu, na tetku, tetke su u Srbiji prilično, da, prilično u modi, očigledno svi dobijaju stanove, kola, novac od nekih tetki. Ali da se ući u trag novcu, pogotovo u prljavom novcu, pogotovo u novcu koji dolazi iz korupcije. Kažem, teško, ali ako ne bude te volje političke da se s tim obračunamo i da to, kažem, nekako izvedemo i očistimo tu situaciju, teško da možemo da imamo građani koji veruju u političku klasu i teško možemo da vratimo, a meni je jako, jako stalo do tog pojma, pojam opšteg dobra i opšteg interesa. Znači, to je onda više nemoguće uraditi. Da, pa imali smo i slučaj da je nedavno žena koja je bila na čelu Agencije za borbu protiv korupcije dala ostavku bez ikakvog obrazloženja. Jel nam i to nešto govori na neki način? Pa govori. Govori očigledno da stvari ne mogu da se pomere s mrtve tačke, ali kažem, bez tog zakona i niz drugih mera. Ajde, kad smo već kod korupcije, ja iznesem dve mere koje su meni jako važne isto. Dakle, novi DSS se ozbiljno bavi time. Nema nas 100.000 u novom DSS-u, sve to stoji, ali dakle, radimo sa onim čime raspolažemo, jako čestiti ljudi, dobri ljudi, radimo temeljno, radimo lagano. I kad razmišljamo o korupciji, recimo,
dve mere, ali jedna meni jako značajna. Prvo da se ukine u krivičnom zakoniku mogućnost izricanja kazni ispod zakonskog minimuma za krivična dela sa koruptivnim elementom. Znači, zakonski minimum je 2 godine, ne može da se ide ispod 2 godine, kakve god bilo olakšavajuće okolnosti, dakle, ta stvar mora se promeni. A sudska praksa je takva da se uvek ide ispod te 2 godine, često uslovno par meseci, prosto ne može. Od ispita koji ćete kupiti, pa nadalje, lekara, zdravstva, do ovih težih stvari, tendera, mora. Mislim, znate, kad udarite 2-3 primjera, kad neko za neku uslovu rečeno sitnicu, mada za mene tu nema sitnica. Znate, ukradete manje, ukrašćete vi više. Kada 2-3 ljudi padne, onda ćemo polako represijom da nekako dovedemo u red. Inače, ne verujem, svi su ljudi svuda isti. Nismo mi ni bolji, nismo ni gori. Svakako nismo gori kao narod, to čak možda u nekim segmentima imamo herojsku istoriju. Ali svi su se narodi, i Nemci, i Francuzi, i koga god da uzmete, koji su se koliko toliko uredili, su došli do tog uređenja prvo represijom. Znate, udarite po džepu, udarite neki drugi način, pa dovedete u red jednu naciju, pa onda to pređe u navik i postane kulturološka odlika te političke zajednice, onda to onako ide svojim tokom. Mislim da bez represije nema ništa. Dakle, rekao sam da se ukine mogućnost u krivičnom zakoniku izricanja mera koji idu ispod zakonskog minimuma za krivična dela sa koruptivnim elementom, jedna stvar, i druga stvar da se zastarelost poveća. Dakle, da ta dela ne zastarevaju brzo i da polako krenemo da se zaista borimo protiv toga. Jer ova vlast je došla i skoro da je dobila izbor. Ne isključivo. Sećate se, 2012. godine Aleksandar Vučić, osim Beograda na vodi, je prvenstveno govorio o borbi protiv korupcije. Nisam siguran da se daleko odmaklo na tom polju, a kažem, primjer ovog zakona o poreklu imovine dovoljno govori. Mada znate, mnoge stvari on govorio pa je uradio ili ništa ili suprotno tome, Kosovo i Metohija je jedan od značajnih primjera takvog ponašanja. Dakle, kada govorimo o tim lažnim obećanjima, to je nešto što narod, na što je narod najviše ogorčen. To je kada vam neko nešto... Pa zato nam i ne veruje više. I zato smatruju da smo svi isti. I onako nismo, mislim. Meni dođe da... Jer znate, kad kažete nismo svi isti, više vam ni to ne veruje. Onda mora vreme da pokaže, da dokaže... Pa mnogo je fraza, zar ne? Pa jeste. Koje se upotrebljavaju. Pa jeste, ali... Mislim, nema drugi. Ja ponekad imam problema sa ljudima da im objasnim prvo da nismo svi isti. I razumem da to ne veruju a priori i nemaju razlog da nam veruju, čak ni meni, niti bilo kome. Či vreme će to pokazivati. A drugo, nema drugog puta. Nemate alternative. Znači, ili da dižemo revoluciju i da skidamo sve politike, da se vešamo po Terazijama, što mislim da nije ni svrsishodno, mislim da u 21. veku neće dati nikakav rezultat. Mislim da nema ni te energije u narodu, niti to prizivam, da stvari budu sasvim jasne. I ako nije takva stvar, onda morate da menjate, dakle, morate da verujete ili da barem birate ono što vam se čini manje loše na političkoj sceni. Hajde tako, bit ću krajnje skroman. Mislim, smo mi zaista različiti, da smo mnogo bolji. Ceo taj novi DSS i DSS kao takav. I da se ne lažemo, Kujundžić, Vojislav Koštunica. Kad ga poređate u odnosu na sve ove ostale ljude koji su nešto značili u srpskoj politici i danas ga građani ove zemlje, Srbi, doživljavaju ipak drugačije. Mogu da mu pomenju i mane, svi ih imamo i kvaliteta, ali nikad neće reći da je bio nepošten i da nije bio iskren u borbi za ovu zemlju. Dakle, DSS i onaj stari, ovaj novi koji gradimo, a to ostaje Demokratska stranka Srbije, ipak ima neku specifičnu težinu koja je različita od drugih. Ali hajde se vratim na ovo. Dakle, ne mora niko i ne treba nam a priori veruje, vreme će pokazivati stvari, ali ovdje imate neke druge proceduralne stvari. Ja sam i pravnik, pa verujem u pravo i verujem u regulativu, koje će učiniti da se politički sistem promeni. Znači, ja i dalje tvrdim, i nisam usamljen, moja stranka to zaista smatra, da treba menjati izborni sistem. Dobar deo ovih stvari koje gledamo, lopovluka, ponašanja stranaka, stavljanja države po čapu stranaka, je zapravo definicija partitokratije, dobar deo proističe iz izbornog sistema, proporcionalnog, integralnog, gde biramo liste, gde ljudi suštinski ne znaju za koga glasaju, da kada glasaju za neku listu ne zna se šta će izaći u skupštini, kakva će se vlada napraviti, ko će biti predsednik te vlade. Mislim, zamislite, ajmo za Anu Brnabić. Nije da mi sad neka fiksacija, nemam nikakvu fiksaciju i sve gledam politički. Mislim da bi ikada iko izabrao Anu Brnabić za predsednika vlade Republike Srbije, da je sistem malo manje proporcionalan, da ima malo više većinskih elemenata. Verovatno, nikada niko. I za niz poslanika zapravo to važi. Ja sam zato vratio mandat u Skupštini 2013. godine, jer niko mene nije izabrao na moje ime. Niko me nije ni poznavao i sada me dobar deo građana ne zna. Polako me upoznaju. Mada mislim da je to prednost što me ne znaju, nisam u ovom košu sa svim ostalima, ali niko nije tada glasao za mene, niti je iko glasao 2016. za 90% ili 99% poslanika koji imamo u Skupštini. Dakle, promeniti izborni sistem, to će i sociološki promeniti mnogo šta, dakle, pravila će se promeniti. Mislim da to može da doprinese kvalitetu političke elite u Srbiji, političke klase koji sada nedostaje. Da. Miloše, rekli ste da ste pravnik po struci. Kako ocenjujete rad srpskog pravosuđa?
Pa ne dam vam Bog da imate posla sa srpskim pravosuđem, kao i sa srpskim zdravstvom. Ne kažem da su tamo svi loši ljudi, imam mnogo kolega koji rade, imam kolega s fakulteta koji su u Ustavnom sudu, imam pravnike koji su u raznim sudovima, imam i pripravnike, studente. Dakle, ima tu mnogo kvalitetnih ljudi, ali sistem je zakrčen, zagušen. Sistem, barem u onim višim sferama, često zavisi od politike. Uvek možete, nažalost, i to smo svi čuli. A sad neću na pamet da pričam, će mi reći da li imam dokaze. Mislim, imam kroz priče i kroz neka lična iskustva ili neposredne i posredne iskustva, ali mnogo toga zavisi da li nekog znate, da li izvršna vlast može da vrši pritisak. Može. Dakle, sve to evidentno. Mi čak i u stranci imamo neki slučaj jednog našeg čoveka koji, nažalost, ide pred sudove na pravdi Boga. Da ne ulazim dublje u to. Dakle, znamo kako stvari funkcionišu, podložni su naši sudovi pritisku. Još mi nismo do kraja demokratski zrelo društvo. To je moja velika žalost. Znači, iako se tako predstavlja. U stvari pokušavaju tako da nam predstavlja. Još je to daleko od toga. Mislim, imali ste i prethodnu vlast koja je vrlo lošu reformu pravosuđa radila i koja je takođe bila reforma pravosuđa po političkoj podobnosti. Nije se mnogo toga promenilo. Znači, nije mnogo toga, nije na bolje krenulo ko što je obećavano od strane ove aktualne vlasti i Srpske napredne stranke. Tako da ima tu mnogo toga. Ali se vratim. Promjena političkog sistema će uticati i na to. Promjena političkog sistema, promjena izbornog zakonodavstva, drugačiji odnos partija, znači promjena izbornog sistema će urušiti monolitnost partija. Biće manje snažne, biće manje tih blokovi koji mogu da odlučuju, koji mogu da vrše pritisak, koji mogu da stavlje šapu na ekonomske tokove u zemlji. To je ta departizacija, to je ta ubijanje partitokratije. Dakle, znate, Radulović često to pominja, nikada ne daje način kako da se rešimo toga, to je promjena izbornog sistema. Verujte mi, to je prva i osnovni, prvi preduslov da krenemo da radimo nešto ozbiljnije za državu. Šta za jednu državu znači kada ima stranku na vlasti koja ima 700.000 člana? Dobro, ja nisam siguran da ih ima baš toliko. Pa tako kažu. Pa vole da se hvale. Pa to znači da nije normalna situacija. Ajde, bro. Pa znači to zato što tih 700.000, ako ih ima 700.000, hajde da im verujemo jedan put. Da budemo velikodušni, da kažemo da tu recimo govore istinu. Nema nikakve šanse. Mislim, možda je Vučić mnogo lep nekima i možda neki ga zaista ceni. Sigurno ima ljudi koji ga cene, često ovi stari. Ja razgovaram sa građanima i znam da često i penzioneri kažu barem nešto radi ili koga ćemo, ako nećemo njega. Znate, to su dve klasične rečenice koje čujete u razgovoru sa građanima kod onih koji imaju nekakve simpatije prema Aleksandru Vučiću. Ali Aleksandar Vučić je jedno, mada ima hiljadu mana i mnogo pogrešnih i pogubnih stvari, ali Srpska napredna stranka je opet nešto drugo i ako neko zaista ima 700.000 registrovanih članova, to znači da ih oni drže ne milom, nego silom. I svi znamo po lokalu kako stvari funkcionišu. I vi, ja, ja koji putujem, znam kako se ponekad otimaju odbornici, jer sam imao taj slučaj u svoj stranci, da prosto prete ljudima zaposlenjem i poslom. I da im prete, dakle, moraju da pređu u Srpsku naprednu stranku, inače će ostati bez nekog ugovora i tako dalje. Ja sa te ljude nemam načina da štitim, osim da im kažem što im govorim. Dođite, pravit ćemo konferenciju za štampu. E sad, oni se naravno plaše, što razumem, dakle, ne osuđujem. Nisu spremni za takve stvari i to prođe. Ja nemam instrument da ih zaštitim, osim da izađem u javnost, ali to moram sa njima da radim, pošto oni uglavnom to izbjegavaju. Mislim, nema stotinu takvih slučajeva, ali bilo je jedan, dva, kako u mojoj stranci, tako i u drugim strankama. Znate na lokalu kako se u nekim gradovima, poput Bora, Spaskovski koji drži RTB Bor, kakva je situacija. Mislim, to je skoro teror. Dakle, ljudi se često plaše i nekad iz straha uzimaju tu člansku kartu, ali nemojte to mnogo da nas nešto zavarava. Kada tako pravite vaše temelje, a to je kula od karata, onda će se oni vrlo brzo i urušiti. Kad krene na dole, a krenut će kad tad, mislim, ničija sveća do zore nije gorela, onda će to zaista biti urušavanje koje će biti brže nego što je bio uspon, a uspon je bio također prilično brz. Ne možete na tome da gradite niti jednu stranku, a kamoli temelje neke ozbiljne politike ili ozbiljne države. Ne ide tako, prosto ne funkcioniše. To ono što ćemo na kraju platiti račun svi mi takvog ponašanja. Šta najviše zamerate Aleksandru Vučiću u dosadašnjem radu? Nepromišljenost, ali moram da objasnim onda, jer ovo je krupna reč. To nije čovjek koji je neinteligentan, daleko od toga. To je čovjek koji je izuzetno vešt, sposoban, obrazovan. Ja sam dugo pratio Aleksandra Vučića na političkoj sceni. Sjećam se kad sam hvalio bibliotekom u 4000 knjiga, mislim. Taj mi je Aleksandar Vučić bio mnogo simpatičniji nego onaj koji se posle hvalio podrumom vina, što je došlo par godina kasnije. Dobro, prva stvar. Nepromišljenost, zato što suštinski sprovodi politiku koja se sprovodi 2008. godine, politiku Borisa Tadića, koja je ta politika otprilike i Evropska unija i Kosovo, koja je nemoguća. Koja je nemoguća i tu ćemo cenu platiti. Dakle, doći će do trenutka, taj trenutak se bliži, gde se manevarski prostor Aleksandru Vučiću smanjuje. Čim on gura Srbiju ka Evropskoj uniji,
nekako opet uspeva da svoje birače žedne preko vode prevede sa pričama o migovima, o sistemima S-300, tako da suštinski ništa značajno ne radi na tom polju i gubi prostor. I sad, zašto vam kažem? Zato što ćemo mi kad tad doći do tog izbora ili Zapad, ili mi, čak ne Rusija, Rusija ovde nebitna, ili mi kao Srbija i naši nacionalni interesi. I tu više nema. I onda dolazi na naplatu sve ono što je mogao da radi do sada. Mogao da radi do sada, recimo, da preorijentiše našu ekonomiju, da poveća izvoz ka Rusiji, ka Kini, da poveća trgovinske veze sa drugim zemljama koje nisu članice Evropske unije. On se jedan dan skoro hvali da nama 2/3 robne razmene sa zemljama članicama Evropske unije i region. To je trebalo, ako nam tamo nije mesto, ako mi nismo za članstvo u Evropskoj uniji, a nismo zato što će nas to puno koštati u svakom drugom pogledu, trebalo to vreme koje je kupio koristiti da se gradi neka alternativa. On tu alternativu nije izgradio i prosto se plašim da ćemo nepromišljenost, slepilo, kratkovidost tog puta svi zajedno jako brzo platiti. Drugo, zameramo što je neke stvari direktno slagao. Mislim, da li on lično, da li ne, ali ja se sećam još uvek tog, to je bilo 2012. godine za vreme, dakle, predizborne kampanje u Kosovskoj Mitrovici, možda sam to pomenuo, u nekoj televiziji jesam pomenuo, ne znam da li je to bilo kod vas. Aleksandar Vulin, čuveni. Dobro. Kad već pomenuo smo tetke na početku, evo, vraćamo se do Aleksandra Vulina, koji je u Kosovskoj Mitrovici pod onim tamo narodom rekao izričito, ja se sećam toga, da će oni poništiti sve sporazume Borka Stefanovića. Ne samo da ih nisu poništili, nego su ih sve sprovodili, pa su onda dodatno potpisali još briselski sporazum. Hoću da vam kažem, ne možete da lažete narod. I ne treba lagati građane, ne treba im ni davati lažna obećanja. Prosto neke stvari treba reći muškije, neke stvari treba raditi čestitije. I niz drugih primjera. I čini mi se, već me pitate o Aleksandru Vučiću, još jedna stvar, mislim da je mnogo privida u celoj toj politici. Mislim da je mnogo privida, mnogo političke komunikacije. Ja sam stvarno sad sve uvereniji, možda ajde da ne grešim dušu. Znate, on kaže da radi puno. Ja iz nekih izvora zaista znam da se u tom kabinetu i ranije u vladi i sad u predsjedništvu mnogo radi. Mnogo radi. Rade muški. A mi se čini da 90% tog vremena koje troši na to ko je što rekao. Od člana, od ljudi iz opozicije, od njegovih ljudi da gledate emisije, čitate intervjue. Mislim, to je besmisleno. I recimo, to sam čak poslao poruku nekom ko nije njemu blizak, ako je blizak nekome ko je valjda njemu. Sjeća se na jednoj emisiji, on kao predsjednik Republike. Došao sa onim, znate, to je ta radikalska varijanta, naprednjačka, sa slikama, fotografijama. Dobro. Pa je došao s fotografijama, ne znam, Beograda, šta su lepo radili u Beogradu i tako dalje. Ne priliči jednom predsjedniku Republike da tako nešto radi. To neka radi eventualno gradonačelnik. Neka radi eventualno, mada nije ni za njega neki ministar u vladi. To ne treba da radi ni predsjednik vlade, a kamoli predsjednik Republike koga su svi građani izabrali. Nisu ga izabrali da pokazuje slike Beograda, fontane ili ne znam čega, Beograda na vodi, nego da se bavi ozbiljno. Možda zamislite šta god ko misli o Slobodana Miloševića ili Vojislava Koštunicu, mnogo bolji primjer, da pokazuje fotografije gradilišta. Možda zamislite Vojislava Koštunicu. A svi se slažu za njega da je bio državnik. Ako smo ga imali, onda je to bio Vojislav Koštunica. Znači, možete da imate neku ozbiljnost, morate da imate jednu, prosto se izdignete kad ste dobili legitimitet većine građana. Kakve god bile okolnosti, ne može da se ospori da je dobio većinu. Da li ona malo veća ili malo manja, ali je većina svakako. Ne možete više da se ponašate kao da ste gradonačelnik, kao da ste, ne znam, polunavijački taj ovaj stil. Prosto ne ide. Uz ozbiljnu državu ne ide. I to ćemo se obiti u glavu. Uzgred budi rečeno. I ta stalna medijska pojavljivanja, konstantna, preterana. To kruni je autoritet jednog čoveka i autoritet jedne države i onda se posle čudimo zašto nas ne poštuju. Pa zašto bi nas poštovalo? Ima neko na telefonskoj vezi, gospodine Ivanoviću. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Ja vas puno pozdravljam, hvala vam što postojite. Nema na čemu. Ja imam 70 godina i živim u Zemunu. Dobro. Da li može ova naša država da nam pomogne da imamo zdravu hranu? Kakav problem imate, gospođo? Pa molim vas, ja uzmem... Šta bi? To bi malo muzike. Ali to je važno pitanje. I samo se vratim na ovo. Kaže, može? Mislim, vidim sad ove naslove o Jankoviću i tako dalje, opoziciji. Ja ovo kad pričam, ono što nisam srećan. Ja bih volio da imamo Vojislava Koštunicu ili nekog poput njega na vlasti. Dakle, nema lično ništa sa Aleksandrom Vučićem, apsolutno ništa. Mislim da mu je politika pogrešna, naročito ova spoljno političke orijentacije. Mislim da je kratkovida, da je pogubna za Srbiju i za nas kao građane.
Ali bih volao da je drugačije. Zaista bih volao da je drugačije. Dakle, nemam nikakav problem ni sa kim. Žao mi. I menjat ćemo. I mi ćemo se boriti u DSS-u da to promenimo. A ovo sad za zdravu hranu. Dakle, nemam nikakav odgovor. Osim što sam ja isto, ne znam kako je kod vas. Vi ste vjerojatno malo mlađi od mene. Nevjerovatno, sigurno ste dosta mlađi od mene. Ali mogu vam reći da već ovi 40-godišnjaci, dakle, moja generacija, se više čujem ljudi koji ne do Boga, ali se dešava oboljevaju od raznih karcinoma i tako dalje. I mi stalno tvrdimo da je to bombardovanje. Jeste bombardovanje dobrim delom uzrokovalo to, ali verujte mi, intenzivna poljoprivreda, prehrambena industrija je na prvom mjestu, jer te epidemije i u EU, odnosno zemljama Evropi, i tekako postoje ljudi, sve mlađi oboljevaju od karcinoma, glavni uzrok jeste hrana. I moramo da širimo, sad nemam nikakav recept, dakle, nemam sad ovo što pričam, pričam kao građani, ne pričam kao predsjednik DSS ili novog DSS-a, dakle, moramo da nekako tu organsku proizvodnju pokušavamo da proširimo, moramo da vodimo računa o pesticidima. Sad ste imali veliku aferu u okviru Evropske unije za glizofat. To je neka supstanca koja služi da se korov uništava, za koju se misli, odnosno skoro da su sigurni da je kancerogena, i sad je Evropska komisija produžila upotrebu glizofata na 5 godina. To inače Monsanto Roundup se zove sam taj proizvod, a glizofat je valjda hemijski sastav. Bila je velika svađa da li da ukinu ili ne, da li na 10, da li na 5. Dakle, sva je zemlja kontaminirana, ne samo kod nas, nego i na zapadu, da ne pričamo GMO i tako dalje. Znači, moramo ozbiljno se pozabavimo tim povodom, jer je država ta koja mora za nas štiti. Dakle, tu mora se napraviti neka strategija. Mi sad, neću da lažem da je u DSS-u imamo, jer se bavimo drugim stvarima koje su podjednako ozbiljne, ne možemo sve da stignemo, ali država mora malo ozbiljnije da povede računa i o tome šta se uvozi i koje su supstance i kako naši koji se pesticidi upotrebljavaju. Prosto, stravična je situacija. Kad već govorimo o državi, dozvolite mi jednu kratku digresiju. Naravno. Nešto što se u Srbiji uopšte nije isprćeno. Nedavno, negde krajem ili polovinom oktobra je na radioaktivni oblak prešao. U najgoru, odnosno u najboljem slučaju je prešao samo sever Srbije, došao je čak i poslije do juga Francuske i tako dalje, koje je negde sa Urala iz Rusije krenuo. Mi ovde o tome nismo ništa čuli. Francuski mediji, engleski mediji, svi su brujali o tome. Možda je bila neka radioaktivna kiša. U Srbiji niko nije obavestio građane da je radio, vjerojatno sad vi prvi put to čujete, pretpostavljam. Pritom ja svakako nisam neko koji izmišlja informacije, dakle, proverite na bilo kom sajtu od BBC-a pa nadalje. To je bila ozbiljna afera tamo. Ne toliko ozbiljna, jer dok je stigao do njih bio prilično, dakle, oni kažu, bez većih posljedica za zdravlje ljudi ili skoro bez ikakve štete, ali skoro bez ikakve štete. Srbija je ipak nešto bliže Rusiji. Niko nije niti registrovao, niti o tome rekao građanima bilo što. Prosto mi kao da nemamo državu u nekim segmentima. Ja znam da se mi suočavamo s hiljadu problema, ali znate, voleo bih ako je na Francuska ili Britanija, imaju službe koje kažu pojačana radioaktivnost u vazduhu, čuvajte se ili nemojte izlaziti ili nemojte da izlazite, voleo bih da to moja država isto to radi. Mislim, ovo me sad asocirala zbog ove zdrave hrane. Prosto moraju da se pojačaju kontrole, mora se da se ozbiljnije državna laboratorija bavi time, a ne privatne laboratorije koje to često rade i koje rade ko zna kako. Svaki privatni sektor je tu zbog profita, ne zbog opšteg javnog dobra, vraćamo se na pojam javnog dobra. Dakle, moramo da jačamo državu u svakom pogledu. Elem, zatvaram tu zagradu. Da, evo, pomenuli ste ovo što se dešava u Pokretu slobodnih građana i prosto me zanima vaš komentar na čitavu ovu situaciju, jer zaista ono što smo imali prilike da čitamo u medijima je vrlo šarenoliko. Ja sam tu informaciju dobio, nećete verovati, od Dragana Šutanovca. Posle one emisije na Upitniku smo nešto razgovarali i reči mi da mu je... Jer znate, pričalo se i za nas u DSS-u i za Šutanovca da nekako mi radimo s Vučićem, što je potpuna nebuloza, potpuna besmislica. I onda on na taj moj komentar rekao da. To mi kažu ljudi koji su predlagali koncentracionu vladu meni s Vučićem. Ja rekao, molim. Kaže, da, Saša Janković mi predlagao koncentracionu vladu. Ja nisam tu informaciju delio ni sa kim, čak ni sa saradnicima u stranci, prosto kad nešto u privatnom razgovoru dobijete kao informaciju, ne kažete, tim pre što je tada ni Dragan Šutanovac nije javno izrekao, pa sam vidio pre par dana da je kod Ratka Femića, koji nekada, mislim, i u zidovima ove kuće imao emisiju, da je to rekao na toj emisiji, da se ne lažemo, čini mi se kako se već zove. I sad je izašlo to u javnost. Dakle, znao sam za informaciju. Kažem, nisam teo da eksploatišem, da je koristim, niti se bavim opozicijom. Prosto ne želim već dovoljno konfuznu sliku u okviru opozicije da pojačam. Nije meni politički, mislim, imam potpuno različitu politiku od moja, ali mi nije politički protivnik ni Saša Janković u tom smislu, jer nije na vlasti, niti bilo ko drugi. Politički protivnici mogu da mi budu na vlasti ako imaju politiku koja je suprotna mojoj, što je u ovom slučaju zaista tako. Ali pokazuje jednu vrstu neozbiljnosti. Hajde da se izrazim najblaže što mogu. I čini mi se tamo da i Saša Janković greši, ali donekle i DJB i mnogi ti neki pokreti ili šta li već, malo se bave politikom.
nekako su fiksirani na Aleksandra Vučića kao Aleksandra Vučića, što mislim da je greška. Aleksandra Vučića ćete najbolje tući ako pričate o onome što ne valja u njegovoj politici, ako nudite alternativna rješenja, ako nudite nešto što je ozbiljna promišljenja, alternativna politika, alternativni model. To što DSS nudi kad kaže saradnja svakako sa Europskom unijom, članstvo ne, konflikt na Kosovu nek ostane zamrznut i bavimo se sobom. Zakon o poreklu imovine, promjena izbornog sistema, reindustrializacija zemlje i da ne nabrajam dalje. Ne, oni ne pričaju o tome, samo pričaju o Aleksandru Vučiću, kao neka vrsta morbidne fascinacije. I onda u tom poluludilu, ne čudi me da može u nekoj, kako on kaže, u nekoj večeri sa par ljudi, ako sam to dobro ispratio, da nekakve silne ideje padaju na pamet, pa ideja koncentracione vlade čik pogodi sa Aleksandrom Vučićem. Mislim, meni to u životu ne bi palo na pamet, zaista. Ali kad se bavite politikom, ne može da vam padne na pamet ideja koncentracione vlade s čovjekom koji se zalaže za politiku koja je suprotna vašoj. Kad se politika izgubi iz politike, koja se svede na politikanstvo ili neke čudne lične fiksacije, možda netrpeljivosti, možda, mislim, recimo između Radulovića i Vučića, očigledno postoji lična netrpeljivost, što mislim da je pogrešno za politiku, ali kad postoje takve situacije, očigledno i Saša Janković negde u tome, onda dolazite do tako raznih sumanutih ideja. Ne znam, mislim, kažem da ne komentarišem, očigledno nema lidera u opoziciji, očigledno nema dovoljno ozbiljnog čoveka koji može da okupi, što opet nije nelogično jer opozicija kao takva ima nekako dva pola. Ima i naš nacionalni, gde je Demokratska stranka Srbije, gde je Milan Stamatović, Zdrava Srbija, gde su donekle radikali, mislim da je mi bio gost, sad radikali su u nekoj čudnoj poziciji. Šešelj je bio skoro. Da, sa blagom kritikom prema Aleksandru Vučiću, ponekad kritikuju više opoziciju, prosto nisam siguran da je to najbolje rješenje, ali barem u ovom nacionalnom delu deklarativno su, da kažem, opozicija. I imate ovu proevropsku opoziciju koja je negdje bliža zapravo po politici Aleksandra Vučića, koja ga za neki paradoksalno više mrzi i više stavlja na lični plan ovaj fokus i usredsređuje se, što je možda čak i logično, jer kad ne možete politički mnogo da ga kritikujete, u smislu politike koju sprovodi, onda se prebacujete na ličnost, na način vladavine. Ne kažem da je način vladavine nebitan. Vrlo je bitno da li rušite Sava Malu ili ne. Da li se služite sredstvima nedozvoljenim ili dozvoljenim i kako ta demokratija izgleda, kako mediji izgledaju. Ali ne može da se potpuno izbaci politika iz politike. I kažem, kad se izbaci, onda dolazimo do te neke konfuzije. Stanje u poziciji nije dobro. Mislim, kad sve ovo čitate, kad gledate, mislim da ima i puno sujeta, mislim da ima neke borbe, mislim da ima mnogo pozicioniranja, da i tu ima dosta političke komunikacije. Ovo ja pitanje postavljam javno. Evo, kao opozicionar, istinski i formalno, jer nisam na vlasti, i politički, jer se ne zalažem za politiku Aleksandra Vučića. Uzgled, izvinjam se za digresiju, sad sam malo opširan. Vraćam se na ono prethodno pitanje, šta zamaram Aleksandru Vučiću. Nek bude Čeda Jovanović. Kad se već zalaže za tu politiku, bit će čestitije, poštenije da kaže kao LDP, Evropska unija nema alternativu, ovo sečemo, jer moramo da sečemo Kosovo i tako dalje, jer nam to traže. Biće, kako bih rekao, dobit će na vremenu, gradit će taj neku svoju Srbiju koju ja smatram krajnje lošom i pogubnom, kao i što je politika LDP-a, ali će biti koherentniji, bit će dosledniji. A ovo na 2, 3, 15 stolica sedenje, to nikako ne može da proći. E sad, da se vratimo na tu opoziciju, mnogo i kod opozicije političke komunikacije. Evo mi jedan dobar primjer. Koliko smo puta pričali o izbornim uslovima? Jeste imali inicijativu da ne nabrajam sa stranke, jer nije mi opozicija tema? Neko je zvao OEPS za beogradski izbore, sećate se. Neka druga stranka, meni politički bliža, je imala inicijativu, neki zahtjevi za izborne uslove, debate, redovne i tako dalje. Prošlo je 10-15 dana od toga, nikom ništa. Mi sad, pustivi Aleksandra Vučića, možemo da ga ne volimo, da ga volimo, da ne volimo njegovu politiku, kad sam ja u pitanju. Dakle, on me lično apsolutno ne zanima, ali apsolutno. Ali svaka vlast bi poželjala poziciju poput nas. Znači, imali ste dve inicijative u izbornim uslovima pre 15 dana. Od toga, od tada, nikom ništa. Umjesto da sednemo za sto, sad glupo je da ja zovem, ja sa svojom snagom i strankom koju gradim, novi poglavlje. A ko treba da pozove? Evo, gospodin Vuk Jeremić konstantno apeluje da sve treba da se ostavi, sve i sujete i ne... Pa nek pozove, nek napravi sastanak. Mislim, ja nemam problem da se odazovem ni Vuku Jeremiću, ni Saši Jankoviću, šta god ja mislio o njima, i lično i o politici za koju zastupaju, ni Boško Obradoviću, ni Milanu Stamatoviću, ni Vojislavu Šešelju, kad bi to uradio za izborne uslove. Mislim, kad bih ja pozvao, bilo bi, znate, ja mogu da mislim da sam mnogo pametniji od njih, da sam mnogo ozbiljniji od njih, mogu da mislim da sam mnogo obrazovaniji od njih, da sam mnogo lepši od njih, šta god hoćete.
možda ne mislim, možda mislim, potpuno irelevantno, nebitno, ali znam da skoro dižim sa nula jednu stranku koja je značajna za Srbiju, koja će tek biti značajna za Srbiju i neću bez pokreća da glumim vođu opozicije. Bilo bi smešno, ja sam dovoljno ozbiljna čovjek da se ne bavim takvim stvarima i ne bavim se glumom. Mislim, i gluma nigde ne može prođe osim u Americi kad ste Ronald Reagan, inače ne može ni tamo. Dakle, neću ja da zovem, meni kao opozicionaru iskrenom i da kažem ozbiljnom, konstruktivnom je dovoljno da kažem odazvaću se na svaki poziv koji dolazi iz redova opozicije, tiče se izbornih uslova. I to ponavljam sad ovde kod vas pred kamerama, to sam ponovio u nizu intervjua, na 1000 televizija sam to rekao, ali ti pozivi ne dolazi. Mislim, zvali su me neki, Boško Obradović, i čak smo se telefonom čuli pre 10 dana, preko je sačekam da li ću dobiti odgovor od drugih, pa da se ništa od toga. Evo sad Vuk Jeremić, nisam ni čuo to, prosto nisam stigao da gledam. Nek pozove bilo ko od njih da sednem. Ali pazite, vreme odmiče, DSS novi predstavlja program za Beograd u nedelju i nije nam problem, moramo da predstavimo, imamo program, ali hajde da porazgovaramo, ispašćemo, sad bih rekao, veliki majmuni, nemojte mi uzmete, ali prosto ispašćemo vrlo neozbiljni. Posle sve one kuknjave nakon predsjedničkih izbora, koje su se ticale medijske slike i tako dalje... Ako dočekate nespremljeno. Pa da sad ulazim u grlom u jagode. A onda će opet biti gik, rik, ovo, ono, koje su, eto... Ne, evo ljudi, evo ja kao predsjednik Demokratske stranke Srbije, predsjednik novog DSS-a kog gradimo, nek pozove bilo ko da sednemo, da istaknemo neke normalne, pristojne, normalne zahteve, zapravo zahteve da se poštuje zakon, da REM radi svoj posao, da nema tepih bombi sa Pinka, da nema nešto što... Jer meni prvom nije u interesu da ulazim u izbore gde se moja reč neće čuti, gde se program novog DSS-a za Beograd neće čuti ili za Srbiju ako budu i parlamentarni, pošto je to moguće s ovim čovekom. Nastavimo razgovor, gospodine Jovanović, odmah posle najvažnijih vesti, može? Izvinjam se, hvala. Da. Poštovani gledaoci, vrijeme za najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje se od ovog trenutka obeleže današnji dan, pa nastavljamo razgovor.